Evo, Ugoši na Brzaka, da pitamo kako vidite ovu priču, Dejan je bio u zadruzi, lagao je narod, da nije promenio veru, nešto tako. I budimo se juče, Dejan je u Meki, da, u Meki, Saudijskoj Arabiji. Pa da, ja njega pratim i iskreno gotivim njegovog burazera. Ono, živimo sličan neki život, ustajemo jako rano, 6-7 treniramo, savjetujemo ljude, on to radi na višem nivou, on stvarno trenira, ima klijente. Ja volim da delim svoja saznanja sa pratiocima i pa nemam pojma, meni je deki simpatičan, jako inteligentan, mozak mu radi 200 na sat. Brutalan reality učesnik. Mislim da je njegovo pravo bilo da kaže da li je promijenio ili ne. I malo da zagolica maštu u realityju. Baš sam jučer hteo da podelim, ali rekao neću da podelim. Pošto sam ja prozivao Aleksandru za taj dron. I onda je glupo malo, znaš. Ali ja deki ja gotivim, ne družimo se. Nemam pojma. Pazi. Ja sad, da budem iskren i da ponovim, ja ne verujem ni u jednu religiju. Ja verujem, mene nije napravio nik, mene su mama i tata napravili. Znači nisu me donele rode, niti me Bog stvorio, nego mama i tata. Za mene je religija nešto što se konstantno zloupotrebljava i koristi kao razlog ili izgovor da se započinju ratovi. I ja ne verujem ni u jednu religiju. A Boga mi, kad bi malo uzeo i malo što sam nešto čuo, načuo, pročito, možda islam ima i najviše logike. Tako da ja jesam pravoslavac. Odem u crkvu jednom u 27 godina. Ili jednom, ma ne idem ni jednom godišnje, da budem iskren. Poštujem i lepo je to, i lepi su običaji jer onako skupe porodicu. Sad ako porodice žive van grada u drugim mestima pa se skupe za Božić, za Uskrs, to je lepo. Ali ja im uvijek kažem, zašto se popovi voze u blindiranim kolima, zašto imaju obezbeđenje, zašto non stop traže pare, ne postoji nigde cenovnik. Ako si se predao Bogu ili radiš za crkvu, religiju, ne možeš da mi naplatiš venčanje, krštenje, sahranu, rođenje. Tako da ne budem grub, to je za mene ozbiljna korporacija. Jedna bajka koja je ispričana narodu pre mnogo, mnogo godina i svima preporučujem da na YouTube-u pogledaju Zeitgeist. Mislim da se zove Zeitgeist, tako. Svaka religija na istu foru. Jako slična priča. Jako da, ali svaka čast dekiju, video sam sve, pratim ga i ja ga podržavam. Znači da nije pogrešio ništa? Pa nije pogrešio, ako će da izabere neku religiju, ja mislim da islam ima najviše logike. Ali to, za mene su sve religije korporacije koje se nekako, kako to da kažem, ne znam, na srpskom, dolaze mi reći na engleskom, ali nekako se, ne znam, kao, they prey on poor people, and people that are sick. Znači, ljudi koji su terminalno bolesni, koji su ekstremno siromašni, koji su velikim problemima, jao, dođi da mi pomognemo. Tako da, poštujem sve, ali to je jedna velika bajka i najveća fora ikad ispričana ljudskom rodu. I ne podržavam, ali poštujem i to je to. Znači, puna nije pogrešila, ništa lepo odgovorila. Tako je, pa da. Tako da, neki ljudi te podržavaju. I za kraj, kako narod ga osuđuje, te i narod kažu da on je lagao, pa sad vidio ono. Šta je sakrio deki tačno? Pa deki nije ništa sakrio. Čekaj, ko je malo ima mozga, on je vidio da deki pušta bradu. Da je deki verovatno ušao u islam taj. Vidi, deki je jedan, Boga mi, dečko za primer, i muž ili partner kakog devojka može samo da poželi da ima. Ali to ovim dronfuljama i sponzorušama sa Balkana nije dovoljno. Tako da, sa Dejanom će da uživa svaka koja bude sa njim i on će biti i podrška i radit će i muške i ženske poslove. Tako da meni je deki odličan muškarac. I veran.
neće nikad izdati ni jednu devojku koju voli. A da li on Srb, pravoslavac, musliman ili, ili brate ono Sento, Scientology, to je nebitno, on je realno, on je brutalan reality učesnik i zna da te unakazi, da te udari najniže, ali koliko ja vidim i što, što znam, on je ozbiljno dobar partner i voli i veran svojim devojkama, tako da sve čestitke Dekiju, jer to je teško naći u ovo doba. Vidite da, vidiš da varaju žene od 50 godina, od 20 godina, znači strašno. Tako da po meni je on odličan partner i blago devojci koja bude završila sa njim, realno. Nebitno je šta je po religiji. Ćao.